Vreme je za našu redovnu rubriku u kojoj iskazujemo ljubav prema našem predsedniku, našem vođi, bolje da kažem, jer on je mnogo više od predsednika. Bukvalo od njegove bilo koje odluke zavisi bilo šta u našem životu. Tako da možemo ga slobodno posmatrati kao neko božanstvo kome se klanjamo svaki dan, što otprilike dve trećine stanovništva i radi. Vreme je za žurnal. Predsednik Vučić je povodom početka radova na Fruškogorskom koridoru rekao: za svako posečeno stablo ovde zasadit ćemo dve stabljike. Ništa stabljike, predsedniče, samo cvetovi. Predsednik Vučić je rekao: ne mogu da potpišem zakon o istopolnim zajednicama. Bravo, predsedniče, Srbi treba da se bodu vakcinom, a ne... Znaš na šta mislimo? Predsednik Vučić je najavio do 11% rasta BDP-a uz vakcinaciju. Tako je, predsedniče, vakcinacija injekcija za našu privredu. 2% rasta smo postigli samo tvojom vakcinacijom. Predsednik Vučić kaže da nema 2 minuta snimka iz Doljevca koji nedostaju. Pogledaj, predsedniče, da nisi negde zaturio snimak. U fioci, u drugim farmerkama ili u džepu od Nešine jakne. Da. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.